Profesor dr. Miroslav Malešević, jedan od naših najpoznatijih stručnjaka kada je pšenica u pitanju. Imali smo kiše, provale, oblaka, na teritoriji Inđijske opštine čak je bilo i malo leda. Da li će uticati to na pšenicu? Sigurno, ali ovo je mesec kada u Vojvodini i u Srbiji, inače ovde u ovom delu Evrope, pade najviše kiše. I skoro svake godine se dešava i nevreme praćeno sa olujnim vetrovima pa i sa gradom, tako da je to, možemo reći, jedna uobičajena pojava za ovo doba godine. Sigurno će imati uticaja na dalje nalivanje zrna kod pšenice i tamo gde je usev polegao, značajno će oštetiti, znači, i zrno, a i ono će biti slabije naliveno. Tamo gde je grad, on pravi direktne štete, a pravi indirektne time što će uništiti preostalu listnu masu, dakle sve zavisi od intenziteta, tako da je to, na sreću, možda eto, grad ne zauzima veliki areal, znači ne pada na širokom nekom području, već tako pojedine delove atarak zakači i to je jednostavno nemoguće sprečiti. Ovo je sada inače najosjetivija faza u formiranju prinosa, obzirom da je sada u punom jeku nalivanje zrna. I mislim da su veće štete nastale zbog visokih dnevnih i visokih noćnih temperatura, znači posebno noćnih, koje su dostizale 20 stepeni i pri tako visokim temperaturama i nedovoljnom rasklađivanju biljaka, znači dolazi do slabijeg nalivanja zrna i ono će biti sigurno sitnije nego što smo mi svi očekivali. Tako da ovo nije bilo najpogodnije vremenski uslovi za sazrevanje. Nadamo se da će ova kiša i ovo što je prošlo sada, da će doneti izvesno zahlađenje. Izvesno zahlađenje, tako da temperature dnevne ne prelaze negdje, tamo negdje 26-27 stepeni, a da se noću ona spusti negdje na 14-15, to bi bilo idealno vreme za narednih desetak dana. S obzirom na to da nikada manje pšenice nismo zasejali nego jesenas, hoćemo li bar rodom nadoknaditi, hoćemo li na jesen imati možda veće interesovanje zbog cene? Ja u to verujem, znači da ne strahujem da neće biti dovoljno pšenice za prehrambenu sigurnost države, to ne sigurno će biti, no pitanje je kakvu će cenu ponuditi i država i drugi kupci da bi prikupili dovoljno pšenice. Jer ako se ponudi neka cena koja bude ispod cene kukuruza, onda je sasvim realno očekivati da će deo pšenice otići u fabrike stočne hrane, a kukuruz će se prodati. Tako da ja očekujem, znači, tu jednu realnu ponudu i od toga će, znači, zavisiti. Međutim, šteta je što nemamo više, zato što je pšenica je tražena roba i dalje na berzama u Evropi i u svetu i propustimo priliku, znači, da izvezemo i zaradimo neki dinar na drugom, na stranim tržištima, a možemo izgubiti naše stalne kupce u okruženju, tako da je to šteta. Ako budemo samo čuvali za sebe i proizvedemo samo za sebe, onda znači da nećemo imati šta da izvezemo.